Idemo, ajde. Ovog ne znamo i mislimo da imitiramo macu koja pije vodu. Kaj veliš, beba, ha? Kaj veliš, beba? Sad koliko mi toga vidimo tu, to ja ne znam. I šta vidimo, i to ne znam. Ali budemo vidjeti kasnije kad bu film gotov. Onda će nas mama. Pa šta niste gledali, pa šta niste pazili, a mi nismo pazili, nismo gledali. Mala Medena. Dobro.